I to mi se zove sreća. Posle brodoloma našao sam se sasvim sam na pustom ostrvu i nigde ništa. E pa nisi sam, senjor Dašo, imaš mene. Tebe, kakve koristi ima patak od miša? Možda bi bio od koristi nekoj mački, ali patke ne jedu miša. Ali ja ti pravim društvo. Društvo? Ti čak ne umeš ni da govoriš engleski kako treba. Umem možda da trčim. Da trčiš? I to mi je nešto. Dobro, hajde otrči do radnji i donesi mi nešto za jelo pre nego što umrem od glada. Baš tebe da mi ostane ovdje. Moram da nabavim hranu. Moram da nađem nešto za jelo. Nemoj da sediš tu. Uradi nešto. Paži, ja ću nervozno da šetam. Kođe koji ti. Se to meni priviđa. Izgleda. Ali jeste, to je hrana i to u ogromnim količinama. Imaš šunkice, ćuretine, brašna, krompir, salate. Bogovski, sad imamo klope do krona. Kako to misliš mi? Ovo je moje. Ja sam pronašao. To pripada samo meni. To je moje. Razumeš? Moje. Što ima dovoljno za obojicu, ja sam mali. Ne jedem mnogo, daj mi makar parčence sira. Ne dam, nema sira. Sve je moje. Idi i sam nađi sebi klopu. Uvijek preživi onaj ko je sposobniji. Zato briši pacove. Samo jednu mrvicu. Nema. Sve je u konzervama. Znači treba mi samo otvarač za konzerve. Da vidimo otvarač da bih mogao da ga nabavim. Ej, Dačo, jel ovo tražiš? Otvarač za konzerve. Jeste, daj ga ovamo. Brzo, daj to ovamo. Prvo da se nagodimo. Kako to misliš da se nagodimo? I da mi daš klopu i ja tebi da dam otvarač za konzerve. Neću, sam ću da otvorim svoje konzerve. Nikad nisam sreo tako sebičnog miša. Pitam se samo kako je preistorijski čovjek otvarao konzerve. Ej, Dačo, hoćeš da pregovaramo? Ne, neću da pregovaram. Daj ovamo taj otvarač, bezi pacove! Zamislite, konzerva pasulja. Ej, hvala ti, senjor Dačo. Neće, hvala. Ostavi to, lopužo jedna. Moram da otkrijem način kako da otvorim ove konzerve. Moram i gotovo. Si spreman za trampu, senjor, a? Nikad. Radije ću da crknem. I ako ne smislim nešto, stvarno ću da umrem. Šta je ovo? Sekira! Jao, kakva sreća! Bolje razmisli malo. Prokleti pacove, daj mi taj otvarač! Daj! Ma taj miš mi u stvari uopšte nije potreban. Upravo sam spazio jednog prirodnog otvarača konzervi. Treba samo malo razmisliti i rešenje je tu. Oho, ti tamo, bedni riblji stvore. Dobit ćeš cigaru ako mi učiniš jednu uslugu. Da vidimo što znaš. O, čini mi se da već osjećam divan ukus hrane u ustima. Taman sam lepo hteo da sednem i da jedem, a sad ne mogu ni da sednem. Izvini, Dačo, evo ti otvarač. Baš sam sebičan što ti ga ranije nisam dao. Dobro si se predomislio, ali da znaš da se ja nisam predomislio. Još uvek ti neću dati ništa. Da, jasno mi je. Gde je ta divna klopa? A da, ostavio sam je na onoj strani u zaliju. Grozno, naišla je plima. Ipak malo vode mi neće škoditi. Na kraju krajeva, ja sam patak.
Prvo imam hranu, a nemam otvarač. A posle dobijem otvarač. Znate, gospodine Robinzone, baš je lepo od vas što hoćete da me izvedete na večeru. Drago mi je što mi pravite društvo. Subotom uvek večeravam ovde. Konačno klopa! Pohovana pačetina!